povrede, to najbolje on zna da li će moći ili neće. Ono što je važno da radi, što je do njega terapije, da se osposobi za ono što je moguće pre. Sad vidjet ćemo kakva će situacija biti kada stane na terapiju. Imamo izuzetan težak zadatak, zato što je baš to, Janko je povređen, dugo već nije ni trenirao, znači nekih